Na tradicionalnom prijemu za predstavnike medija, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je uz zahvalnost za redovno praćenje aktivnosti u svim oblastima rekao da je veoma važno da građani budu dobro informisani. Naglasio je da je to naročito važno u vreme vanrednih prilika. Vasić je na prijemu odgovarao i na pitanja o aktuelnim temama, između ostalog i kako će biti utrošena sredstva u iznosu od 120 miliona dinara koje je Pirot dobio iz Republičke rezerve. On je rekao da će odluka o tome biti doneta februara ili marta naredne godine. Imamo dosta projekata, vidjet ćemo za koje ćemo se odlučiti, možda ćemo i za više manjih, ali za sada nismo doneli odluku kako ćemo raspodeliti taj novac. Danas je 30. uveliko plaćamo sve što nam, da tako kažem, stigne. Želimo da ne ostanemo nikom dužni i da ne prenesemo ništa što ne mora da se prenese za sledeću godinu. I onda ćemo bukvalno sutra napraviti presek koliko je novca ostalo na budžetu, na budžetskom računu, koliko je ipak namenskih sredstava ostalo, koliko će ostati prenešenih obaveza i da vidimo pored tih 120 miliona koliko još imamo novca za raspodelu, a onda ćemo vidjeti za šta sve treba. Postavljeno je i pitanje o eventualnom izmeštanju muzičke škole dr. Dragutin Gostuški u nove prostorije, s obzirom na to da u zgradi gde se nastava odvija nemaju dobre uslove za rad. Mi smo imali nekoliko ideja kako da rešimo taj prostor od izgradnje škole u zgradi arhiva do adaptacije stare škole Vuka Karadžića i moram da priznam da mi još nismo doneli odluku šta sa tim da radimo zbog toga što smo staru školu Vuka Karadžića posmatrali kao eventualnu mogućnost za neki fakultet. Čak u ovom trenutku vidjet ćemo da li će ona biti stavljena u funkciju za izmeštanje biblioteke dok se renovira dom vojske, ali zaista u vrlo kratkom periodu u budućem moramo da se posvetimo i rešavanju problema, prostornih problema muzičke škole. Pirot je prepoznat kao grad koji ulaže u energetsku efikasnost i zato je Fondacija za otvoreno društvo donirala Pirotu 2 miliona dinara u sklopu pilot projekta ugradnje solarnih panela. Sredstva će biti upotrebljena za poboljšanje energetske efikasnosti zgrade ekonomske škole. Ugovori o donaciji potpisani su juče između Fondacije i predstavnika Velikog Gradišta i Pirota. Ne znam tačno kolika će elektrana biti, planira se negde do 50 kilovata. Ideja je dakle da bude i promocija obnovljivih izvora energije, ali je takođe ideja da uključimo tu solarnu energanu u sistem škole, da tako kažem, i da sve uštede koje škola ostvari zbog potrošnje električne energije od te elektrane vratimo školi za druge namjene. Vasić je rekao da se planira da se kroz slične projekte i na krov sportske hale postave solarni kolektori za zagrevanje vode.